То є мой рекорд. 100 палачиняка. Сваками час. Ей, шта є то? Джес, хваріш мі палачиньке. Ей, Роуз, і ти сто. О, не. Моя лепа і вкусна кула часа от пасти. О, не. Шта є то? Кое то у радио? А ви? Научичу я вас памяти. Одлазите у челендж. Кажнені сте? Тако да ćete печи палачинке по моје наручбі. Прво желим єднорога, а време је кренуло. О, єднорог! Сестро, направићу најлепшег єднорога за тебе. Баш синоћ сам га сањала. Био је тако леп. О, да. Єднорог, па то је лако. То није проблем за професионалног кувара. Знам не само да кувам, већ и да цртам. Шта је? Нисте знали за то? Контура је спремна, а сад ћу додати боју. О, да. Дивно. Сигурна сам да ће се Пејдж допасти ова једнорог. Јој, колико боје. Болу ме очи. Искрено, ја не разумем све те ваше боје. Ја ћу користити класично тесто за палачинке. Битан је укус, а не изглед. Правим палачинке да би се јели, а не гледали. Унука баш воли моје палачинке. Пејдж много воли шлак, а бит ће одушевљена. Ја сам скоро завршила. Јао, а шта даље да радим? Поједи боровницу, душо. Можда ће ти нешто пасти на памет. Јао, не знам, бако. Још морам некако да окренем ово. Јој. Ето, решила сам се ужасне палачинке. Сад треба смислити нешто. О, имам идеју. Узет ћу лампу као шаблон. То је савршен облик једнорога. Помоћи ће ми да направим свог. И нису потребне никакве вештине цртања. О, шта је то? Да ли се залепила? То није добро. О, не! Горимо! Бака ће спасити своју нуку. Сад ћу ти помоћи. Ватра се не смањује, бако. Можда треба исклјућити шпорец? Добро је. Јао, и шта сад да радим? Можда је ипак нешто успело? Ово ћу склонити што даље. О, не! Време је истекло. Джес, покажи шта си направила. Ово није нешто. Одбијам да једам то. Бако? Да, драга. Направила сам оваквог једнорога. Као што си тражила. Па не, бако. То није то. Ето, ово је мој једнорог. О, да. Диван је. Не слажем се. Овог пута желим оваквог лика. Мамице, какво је то чудовиште? Јао, бако. Је ли све у реду? Јесте. Одлично. А време је да почнемо. Хајде. Јао, не могу чак ни да га погледам. Иначе, где су моје наочаре? Ове? Нешто им ни добро. Да, наравно, сестро, сад ћемо да кренемо. Јао, не видим баш ништа. Слепа сам као крстица. Джес, јеси то ти. Помози баки. О, тегла са тестом. Да, осећам је. Дакле, а сад треба наћи тиганј. Био је негде ту. А, како боли. Опекла сам се. Бако, пази. Ја знам ко је тај лик. Видела сам га у Пејдженом телефону. Она заиста много воли тог монструма. Што? Роуз, зашто је код тебе тако лепо? А код мене, Джес, је лепо. Па, бако, како да ти кажем? Да, лепо је. Али мораш сипати мало лево. Ей, шта то радите? Кварите ми палачинку. Да, бако, сипај више теста. Нећу дозволити да неко квари моје кулинарска ремегдела. И како сад да поправим то? Джес, платиће за ово. Неко.
Помозите ми! Не видим ништа! Да ли сте још овде? Бака е ван игре! Да ли сте завршили? Покажите ми своје плачинке! Планирала сам нешто друго! Хвала вашим рођацима! Јао, Роуз, то није лепо! А код мене све супер! Погледај! Вау, то је заиста супер! Свака ти част, Джес! То! Победила сам! Ја се чула, Роуз! Джес! Пејч! Нацртете ми хамбургер? Мислим да не би требало бити проблема! Хајде, почните! Важи! О, сестро, бит ћеш одушевљена! Бако, не спавај! Јао, да! Ту сам, не спавам! Мери, ви сте као увек! Рушите све на свом путу, чакај моју капу! Хајде, чути и кувај ту! Добро, морам се смирити и направити још једно ремегдело! Узет ћу наранџасто тесто за лепиње! Додат ћу салату, сир и пљескавицу! Саставит ћу прави хамбургер од палачињака! Готово! Бака је у наочарима, тако да је поново најболја! Дакле, треба ми лепиња! И још нешто! Тачно, пљескавица! То је најважнији део сваког хамбургера! Коју боју да узмем? Наранџасту! Јао, где је тесто? Зашто не излази? Хајде бре! Ајој! То је превише! О, идеја! Одврнут ћу све поклопце! Е, сад ћу сигурно направити ремегдело! Па, прва палачинка увек спада лоше, зар не? Треба ми наранџасто тесто за лепиње. Онда браун. Онда жуто. Баш ми добро иде. Охо, Роуз. То је баш добра идеја. Али мој хамбургер ће свакако бити болји. Како ме нервирају сви кувари. Бакина храна је свакако болја. И последња лепиња. Готово. Джес, шта се прскаш тестом? Шта? Јао, извините, нисам намерно. Време се ближи крају, покажите ми палачинке. Джес, ти си прва? Твој хамбургер је некако чудан, али види се твој стил. А бако? Мало ти изгорела палачинка. То ни добро. Роуз, а ти? Зачекај, морам составити твој хамбургер. Ето. Вау, како кул! Победа иде, Роуз! Коначно! Заслужила сам то. Овај пут желим мачку. Нацртајте ми малу слатку мацу. Хајде, почните да радите. Супер! Ја сам мајстор за мачке. О, па то је моја маца Сица. Мачка, па добро, дат ћу све од себе. Не, ова боја је ужасна. Бацит ћу то све. Ја имам своје домаће тесто. Најлепше. Ова боја је јединствена. Имат ћу најболју мацу, видет ћете. Да, Роуз ради тамо? Ајој, то је најдосаднија мачка коју сам икад видела. Моје ће бити много боља. Бићете одушевљени. Није уопште тешко цртати мачку, плава уши, тело, ноге и наравно реп. Тако је. Джес, шта треба да нацртамо? Цицу мацу? Не разумем шта је то. Јао, тачно, то је моја цица. Ево, стигла је, моја лепа маца. Седи овде, тако ће ми бити лакше да те нацртам. Да, одлично ми иде. Мала, не померај се. Хеј ти, невалјалица мала, где си отишла? Где гледаш тамо?
Цица, склони се одавде. Марш! Имам тесто. Пуцачу тебе. Боле бежи одавде. О, не! Мачка жели да ме нападне. На мене је. У помоћ. Маштавам је. Само жели да се мази. Зашто се дерете одмах? Погледајте како је сладка. Причам о свом цртежу сад. О, ту си мала. Тражила сам те. Јеси прошетала? Јел све у реду? Ваша мачка је баш безобразна, Мери. Не лупетајте, моја маца је најболја. Пажња, немате више времена. Шта? Али ја још нисам завршила. Роуз, шта си радила све време? То не валја. Джес? Твоја мачка је ужасна. Бака, шта је ко тебе? О, то је Цица. И на цртежу је наша лепа маца. Супер, бака је победила. То, Цицо, победили смо. Јел вам се допао наш изазов? Онда га лајкуте и субскрајбуте наш канал. Видимо се ускоро. Ћао, ћао!